Imali smo dobru saradnju i koordinaciju juče sa predstavnicima Srbija voda i akcenat je pre svega bio na zaštiti stanovništva, posle toga objekata i životinja i želim se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali juče od ranih jutarnjih časova do kasnih noćnih sati na angažovanju, sprečavanju i otklanjanju posledica nepogoda. Bilo je tu i volontera, bilo je tu i mehanizacije naše, vodovoda, komunalca, bilo je angažovanje privatne mehanizacije. Ono što je veoma važno je da su posledice, da tako kažem, minimalne. Naravno da ih ima, ima nekoliko desetina potopljenih dvorišta, podruma, prizemnih kuća, ali na svu sreću nema nikakvih većih i obimnijih šteta. Ono što je veoma bitno jeste da je vodosnabdevanje u gradu uredno, uprkos velikim padavinama. Možete da vidite iz medija da u mnogim mestima gde je bila situacija povećenog nivoa vodotoka, da je ugroženo snabdevanje vodom, u Pirotu nije. Pokazalo se potpuno opravdano i vrlo efikasno radi crpna stanica Berilovac. Snabdevanje strujom je takođe uredno. Jedan od zaključaka štaba za vanredne situacije je da ćemo angažovati našu saobraćajnu inspekciju da obiđe sve putne pravce i lokalnog i regionalnog karaktera i da upravljačima puta naloži tamo gde je potrebno otklanjanje posledica. Da vas podsetim da su upravljači puta za lokalne puteve naša direkcija, odnosno imamo preduzeće za planiranje, a regionalni putevi pre svega PZP iz Niša i mi ćemo takođe zapisnički njima predložiti ili naložiti uklanjanje posledica, a bilo je posledica, ima i nekih odrona na koje smo naravno reagovali. Takođe, naravno, bilo je mnogo poziva građana prema svima nama i jednostavno ih molim da nekako napravimo koordinaciju ko koga zove. Upućujemo ljude na predstavnike i predsednike svojih mesnih zajednica, a predsednici mesnih zajednica zovu koordinatore štaba za vanredne situacije, pre svega Sretena Sava, Dejana Ranđelovića i Miloša Colića. Oni uspostavljaju dalje kontakt sa mehanizacijom koju angažuje vodovod, komunalac ili privatna mehanizacija i sve ostalo što je potrebno. Mislim da je tako najbolje. Nasumično zvanje svakog pojedinca prema nama stvara jednostavno zagušenje i ljudi ne mogu da reaguju. Dakle, najbolje je preko predsednika mesnih zajednica, a predsednici mesnih zajednica koji su u kontaktu preko ljudi koji sam rekao. Ovih dana smo i juče i danas angažovali pored mehanizacije i pumpe koje su iscrpljivale vodu, što iz ulica, što iz ugroženih kuća, to se danas nastavlja u ovim ugroženim područjima kao što je Kavak, Prisonsko naselje, Rogoz. Za sada smo angažovali pet ekipa iz vodovoda koje rade neprekidno od 7.00 do 24.00. I juče su tako radile i danas tako rade. Nabavit ćemo negde oko 200 para interventnog gumenih čizama i podelit ćemo to preko naših predstavnika onim porodicama koje su najugroženije. To će biti tokom današnjeg i sutrašnjeg dana. A komunalac će, čim se malo situacija smiri, izvoziti smeće iz ovih ugroženih područja, tako da molim ljude da ispred svojih kuća na neki organizovani način odlože smeće, a mi ćemo prolaziti kamionima i to otklanjati, jer zaista kada je ušla voda u dvorišta, nanela je dosta smeća koja voda nosi.